U svetu sporta, umetnosti, nauke i obrazovanja, devojčice često ističu svoj talenat, upornost i trud. Njihova posvećenost i sposobnost da pomeraju granice dokazuju da su one nosioci budućnosti. Ipak, uprkos velikom potencijalu, mnogi od njih se suočavaju sa preprekama koje otežavaju put ka ostvarenju svojih snova. Nedostatak financijske podrške je jedan od najčešćih problema koji može stati na put njihovom uspehu. Vidimo da su devojčice jako zainteresovane, zato što su to devojčice iz manjih mesta koje nemaju toliko prilika da budu podržane u svom okruženju, a i vrlo često je u pitanju neka finansijska nezavidna situacija gde je njima potrebno, recimo, potrebno su im sredstva da odu na neko takmičenje, da kupe sebi instrument, da plate putne troškove, a vrlo često nisu u takvoj situaciji, ni porodica, ni one same, zato što imaju od 8 do 14 godina. A to su devojčice koje su već ostvarile neke određene rezultate, koje su već otišle na neka takmičenja, na osnovu čega mi upravo i vidimo da su one te koje treba da podržimo i kojima treba da damo vetar u leđa. Alternativni centar za devojke i ove godine otvorio je konkurs za stipendiranje Super devojčica, namenjen devojčicama uzrasta od 8 do 14 godina iz Srbije, koje žele da razviju svoje talente i veštine u oblasti sporta, umetnosti i nauke. Konkurs traje do 6. oktobra. A da bismo ih podržali, nije neophodno biti velika organizacija ili sponzor. Svako od nas svojim doprinosom može pomoći u stvaranju uslova u kojima talentovane devojčice mogu da napreduju. U prikupljanju sredstava može učestvovati bilo ko. Na svim našim sajtovima i društvenim mrežama postoje sve informacije. Kada uđete na sajt donacije.rs i ukucate Podrži super devojčice, možete da izaberete iznos koji želite da donirate, najmanje 500 dinara, a sve preko toga koliko god ko želi. Takođe možete direktno na tekući račun, sve informacije za tekući račun stoje na istom tom sajtu, a postoji i opcija da se otvori sa bankom trajni nalog, gde možete da u odnosu na vaše mesečna primanja da odvojite koliko mesečno ide upravo za stipendiranje super devojčica. Kako navode iz Alternativnog centra za devojke, podrška mladim talentima nije samo ulaganje u njihovu budućnost, već i u razvoj društva u celini.